Jer čujemo se i vidimo se u pogledu prošli. Hvala ti. Oni su pričali sam uzeli bi stan na kredit. Stvar je u tom što sam ja sad zvao investitora i zgrada još nije uknjižena. Ja sumnjam da ćete mi to moći da ispratiti. Nije problem, ne mora da bude uknjižen. E to ja ne znam, ona mi žena reče... Šta je problem? Šta je sporno? Pa ništa nije sporno. Sporno je da se sve